Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da nađemo izvod sinusa po definiciji. Dakle, f od x je sinus x, potrebno je da nađemo čemu je jednako f prim od x. Dakle, koristit ćemo ovu formulu i tražit ćemo sinus po definiciji. Dakle, f prim od x će biti jednako limesu kada h teži nuli od naša funkcija je sinus x, a f od x plus h će onda biti sinus od x plus h. Znači, to će biti jednako po definiciji. F od x plus h nam je sinus od x plus h minus f od x nam je sinus od x pa kroz h. Šta dalje ovdje možemo da uradimo? Ovdje dalje možemo ovaj prvi sinus od x plus h da razložimo primjenom adicione formule. Dakle, to će biti sinus prvog ugla puta kosinus drugog plus sinus drugog ugla, odnosno sinus h puta kosinus prvog i minus sinus x kroz h. Sada ćemo u ovom sljedećem delu zadatka da grupišemo ovaj prvi i treći. Tu imamo zajedničko sinus x za ta dva, pa ćemo to sinus x da izbacimo ispred zagrade. Iz prvog kad izvučemo sinus x ostaće kosinus h u zagradi, a iz drugog kad izvučemo sinus x ostaće minus 1 plus, a ovdje prepišemo ovo sinus h, kosinus x, pa sve to kroz h. To je sada dalje jednako. Mi ovdje imamo jedan razlomak koji ćemo sada da podelimo na dva dela i shodno tome ćemo i ovaj limes da podelimo na dva limesa. Dakle, prvo će biti to jednako limes kada h teži nuli od sinus x kroz kosinus h minus 1 kroz h plus, a drugi limes će biti limes kada h teži nuli od sinus h kosinus x, pa sve to kroz h. Sada, oni delovi koji imaju x kao argument, oni ne utiču na limes, pa možemo da ih izbacimo ispred. Znači, ovaj sinus x i ovaj kosinus x možemo da izbacimo ispred limesa, ne utiču na rezultat. Znači, prvi će ovaj biti sinus x puta limes kada h teži nuli od kosinus h minus 1 kroz h, plus, a drugi će biti kosinus x, izbacujemo ispred zagrade, ostaće nam limes kada h teži nuli od sinus h kroz h. E sad, pre nego što nastavimo ovaj zadatak, potrebno je da znamo neke limese. Kad vi imate neki limes da x teži nuli od kosinus x minus 1 kroz x, to je jednako nuli. A kad imamo limes kada x teži nuli od sinus x kroz x, to je jednako 1. Ovo su neke osnovne formule za limese koje je potrebno da znate. Znači, shodno tome ćemo imati ovdje sinus x puta ovo po ovoj prvoj formuli koju smo gore napisali teži nuli. Dakle, imat ćemo da je to sinus x puta nula plus kosinus x prepišemo puta ovaj drugi limes. Gledamo po ovoj drugoj formuli, on teži ka jedinici, znači bit će kosinus x puta 1 i to je dalje jednako. Sinus x puta 0 to je 0, nema potrebe da pišemo, a kosinus x puta 1 to je kosinus x. Dakle, dobili smo da je prvi izvod od funkcije sinus x po definiciji jednak kosinusu x. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.